šta se spori Sičević. Predosadno. A di su ko sve dolazi? Od mojih dolaze Frane, Duke i Ante. A od tvojih? Aj, Duke! Evo Duke, naš. Duke! Di si Duke, šta ima? Evo ga šta? Ajde nek, idi si. Evo, kasne. Treba doći Jakov i doći bit će oni Antonio s njim. Znači, ekipa se skuplja, cijela ekipa. Neka. Da. Ajde Da nek. se skupimo malo. Samo što je treba čekati. Di si Frane! Kampiranje! Oh yeah! 100 godina. Dobar dan, brate. Šta, hoćemo ići? A čekamo još njegove. Čekamo Jakova i Ko ti doći dolazi? mi Anton. Ako ja. Ante neće doći. A šta je sad? A neće, ne dam ništa. Neće da ne dam. A ovih isto, ono. Evo šta, taj Ante kaže uvijek da će doći, nikad ne doći. Ko je zadnji put kampira? Evo ovih! Ej, alo! Malo sporije. Mislim stvarno, mi ovdje čekamo već 15 minuti. Ja ne ključu stavio. Jole! Dobro, ti kako je? Di si Jakov? Antonio, legendu, daj To pet. To je to, a? Ajde, jesmo? Mogli bi ljudi moji. A ko zna di idemo? Ma znam ja da idemo, ima ja sve to tu zapisano. Uvijek njega pratimo na kraju, dobro. Okej. Koji lipi dan. Kako mi se ne da ovo, ne mogu jasno me ne govorili. Šta bi ja sam na internetu da ova šuma u mi Kako to da se uopće došlo? da je to neka stara šuma, ne znam ni ja. Ja? Ljudi, jeste čuli nešto? Ne, neće ništa. Ma ajde Faco, šta si nervozan pa? Ajde, daj, bez sve će biti predalo. Ajde, dobro je. Šta misliš o Jakovu, ono? Šta mislim o Jakovu? Da? Mislim da je jako cool. A koji lik, ono, prečudan je. Kužiš. S nekim upadima. Super je. Dobar dan, Jakove. Di ćemo uda? Ana, isti. Nisu brat sestri. Gledao kada je moji se roditelji. Niko ne zna. Evo, našli smo se radilo. Hoćemo ići vamo livo. Aj uoče ne znaš di ideš, amo će desno. Vrtimo se već 100 godina, ne znaš uoče di ideš. Ovo je moj ideja, ovi izlet. Ako ti hoćeš idi ča. Ja idem s tobom. Šta stvarno ideš ča? Ja stvarno ne želim ni čavat, mi je torba preteška. A daj Duke, ne možeš ti ča, ti nam nosiš sve stvari. Ajde tekli. Ma ja neću ići s vama više, ja idem svojim putem. Ja idem ako s ti njim. menom. A ništa idemo bez njih, bit će nama super. Ja se slažem, ajmo dalje. Istina, ali ti ne znaš di ide. Ma odvest će nas ja doma, ne brini se. Aj, kura! Osjećam se u manjini ovdje.
moramo ući. Ja ne bi ušla. Ma unutra ćemo i kampirati ljudi, bit će To ovo je fantastično. ruševina, ono, poklopit će nas neki komad Pa ćemo kamera. sklopiti da imamo 2 metra, ono. Ne, to će nas čuvat. Čuvat će nas. Ekstra. Hoćemo ući. Da, nemoj ulazit tu, čovječe. Naravno da ću ući. Ne znaš šta je to, ovdje piše posmrtni Zato ostaci. želim ući. Ja mislim da se ja mogu provući. Ja ću pogušat. Bravo, uspjeh! Šta je Frane? Kaj stoji budale. Here's Johnny! Možemo ići opalo? Pazi, Duke. Pazi, pazi. Amo tuplje. Ajmo povijet. Ajme, ne znam. Pogledaj, molim te, ove kule, čovječe. Wow. Wow, šta je to? Pogledaj šta je ovo, kakva je ovo kula, ono? Evo ti je partizanska utvrda iz prvog i drugog između svjetskog rata. Preludo. Predobro izgleda, pogledaj. Slušaj, ja ne bi možda ulazio unutra. Vidjet ću. Da, molim te, pazi, ej! Ajde, vidi šta ima ono. Daj, pazi, please! Alo, ekipa, vi što sam naš? Amo vi ljudi, šta ima unutra? Dnevnik. Da. Prazno. Ne. Šta je? Ja, ništa. Šta ima, šta je ovo ovdje? Ti papiri neki. Šta je to? Šta je to? Niko ovo može čitat. Ma daj, molim te, pogledaj, ovo nisu prava slova, šta je to, ono? Pa zašto bi neko stalno radio škrabarije, evo te, ovo je jarac, ovo je crvena zvijezda i ovo je ustaški U. Zašto bi ovo bilo besmisleno? Stvarno nemam pojma. Trebamo nekog povijesničara naći, ovo Abu vjerojatno... džaba da bila Abu. Žao. Da, nemoj, ono. Da, pa nije čirilica, ovo je neki... Pa i... Grozno, grozan mi je taj crtež, ono. Ne znam. Meni izgleda da ovo ima neki značaj. U pomoć! U pomoć! U pomoć! Koji kurac? Druže ti to niti seku nemo, druže ti to niti seku nemo, druže ti to niti seku nemo, druže ti to niti seku nemo.
Partizani! Sloboda narodu! Što se divimo u tom prolazu. Amo proći. Ok, ko će me slikat? Ja ću se vas moja slikat. Ja! Cijanski pobjednik. Čekaj, možeš uvati zvijezdu, Ti gore, popri se ti gore. Ja mislim da su ovdje sutonjare. Ja mislim da ovo sutonjara. Znači, ja mislim da ovo sutonjara, ja mislim da oni ovdje drže knjigu. Stvarno, on čas zapali vatru. Ima li ko neku strašnu priču? Frane ima jednu strašnu priču. Ajde, Babska, znači lokalna babska priča. Znači, ovdje su bili partizani i bio je samo jedan ustaša u gradu, za kojeg se znalo da je ustaša. I znalo se i bio je grozan, baš je užasno. Ono, najveći sadist kojeg možeš zamisliti. Ono, i grdoba od čovjeka. Znači, katastrofa. Partizani su poslije rata došli po njega. Izvukli su ga ispred kuće i ubili. Ispred njegove. Znači, ima ženu, nije ima dice. I njegova žena je bacila kletvu na sve partizane ovdje. I u roku 2-3 godine svi su nestali. Samo čao, da mi šta čao, nema ni... Ma šta si se pripala Ma obične ne, pa priče? pusti me. Babska priča. Istina je da je ubijen i da su svi nestali, ali ono rat je bio gotov. Znači da se mi razumijemo. Znači njegova žena je bila jednako grozna kao i on. Za nju govori da je vještica. I on misli baca kletve i sranje. Tako da... I kletva glasi ovako, znači... Svi koji imaju krv na rukama nikad neće počivati u miru. Oprostite, stvari, srž je tu. Pa možda je ona knjiga od vještice te. Možda je. Kako ćemo to isprobati? Možda je. Daj, nemoj, molim te. Mislim, ima onu sliku unutra, ono, stvarno je grozno. Što je ispričao groznu priču? Ajmo čao, ajde nemoj. Ne mogu virovat, ono. Zgasila se vatra. Ljudi, da, idemo, čao odavde. Neki lik me napao sad ovdje da zamišljam. Ma istina je, ljudi, 100% bižmo, čao, brzo će doći vam. Meni daj, nemoj. Ljudi moji, neki lik me napao, razumiš? Znam da mi ne vjerujete jer sam zafrikao malo pre, ali ovo je istina. Znaš šta, ono, Ej. udit ću te opet. Evo vidi, pa ovo sam istina. Stanite, ej.
Možda ono, samo nas neko zafrkava. A da, nemoj, molim te, ono... Ma, da nas neko samo zafrkava, mislim, odakle, ko bi ovo bija sa u vojnom odjelu? Koji užas, čovječ. Malo nas je neko išao pristrašiti, ovo sigurno... Tamo ne idem. Oj, meni sad će mi Ne možemo srce, više koji tamo. užas. Posrala Ko bi si nas se. sad došao na spad? Zapali crtež, brže, zapali crtež. Ne! Zapalite knjigu! Iviću, digni se. Iviću, umrli su zombi. Polija me! Frane, Ja živ! Frane, živ! Ja mislim da su gotovi. Vidiš ća! Zašto se mi kruvamo? Šta se dogodilo? Ja se ne sjećam ničega, zašto smo se sad tukli? Zadnje što se sjećam da smo išli doma. I ja se toga zadnje sjećam. Šta je bilo, di jesu, jesmo dobro? Gdje je ostatak ekipe?